Alcinho Frazo. Vamos pôr a letra aí. I idemo, idemo, jedna noga za drugom, žbica za žbicom, točak za točkom, bilo bi dobro da prednji ostane tamo gde i treba, a zadnji na iza sedišta. Jer ako pređe zadnji napred, može doći do komplikacija. Dobar dan, zdravo, kako ste, šta mi radite, a gde smo se mi tu uputili, nemam pojma. Situacija je sledeća, peti je, Mart, April mesec i ja sam uhvatio bus, znači ona kaže žurim na bus, to mi to, znači ja sad žurim na bus, u stvari uhvatio sam kao neki bus, ali ovaj piči kao lud, idem da se nađe sa Zoranom na jednu turističko neobaveznu vožnju, međutim pošto sam opet malo kasnio, ja sam se toliko izmorio da ja više nisam morao da vozim, šalim se, ipak sam stigao ovaj autobus. I to mi jako dobro bilo, jer vetrić je duvao, a ovaj tako lepo vuče za sobom, može ići 120. Mislim, ne mogu baš toliko, ne mogu da vrtim, ali dobro mi je došao, jer sam tako brzo prešao most, da to nije normalno. Deco, nemojte ovo pokušavati kod kuće ako nemate autobus. Ako smo se razumeli, idemo dalje. Ulazimo u čuveni Novi Sad. Grad kulture koji to još nije postao. Žurio sam, treba se nađe sa Zoranom, koji je odlučio sa mnom da se malo provoza, da kažemo da je on u nekim ovako, nema kažem početničkim vodama, ali čovjek je odlučio i ima ogromnu hrabrost da pređe neke granice koje do sada nije. Evo vidite, ova žena je pogledala, u stvari nije pogledala uopšte, boli je dupe, zato se ja tako zakočio, namerno, da bi pogledala, konačno, da je ona pogledala, drugačije bi ja. Evo, bit će dosta ovakvih situacija u ovom jednom videu i previše, čak neke nisam ni snimao. Kako bih nastao i u ovom natural zvukovima bez muzike, ali dobra muzika, šta je fali? Uvek kad krenem ovako nešto da pričam i gledam ove vožnje, meni stalno padne neka pesma kao putujem negde, ja putujem, u stvari ovo mi pesma na pameti. Putuj, putuj, srećo moja, srce mi se steže, gubio sam mnogo puta. Osim što nema žene i što mi noćas nije bilo najteže. Znači, treba se nađe sa Zoranom koji je odlučio da sa mnom provede vreme, kako to zvuči nekako homo, ne to vreme, nego da se provozamo jednu maršutu koju sam ja eto malo zamislio, a na brzinu sam nešto iskombinovao i poslao sam ovoj Viber zajednici, evo ovoj Viber zajednici, i link u opisu za pristup toj zajednici vam je dole. Da više ne smaram oko toga, znači izvolite, pridružite se svi koji ste, cijela Srbija, naravno vi koji ste iz Novog Sada i okoline, da možemo organizujemo zajednički vožnje, menjamo iskustva, sve ono što sam već ispričao u ovom gore desno videu koji će da isključim. Znači, Zoran je odlučio da sa mnom ide jedan krug oko, ne znam nije oko čega, oko Rumenke, valjda, aj tako da kažemo. Davno sam ja predno 180 godina tuda prošao, tad nije bilo ni puteva kroz njive, a taj video možete pogledati ovde, gore desno. On me čeka na kružnom toku kod bivše pumpe Vještica, odnosno onom kružnom toku kod Novog groblja, odnosno na autoputu, nije bitno, gledajte video. I to je uglavnom na kraj grada, znači ja skrećem iz Kamenice, Sremske, treba pređem most, treba pređem grad, ja sam sad negde na pan malo više od pola puta prešao, vidite gore ću ja izbacivati kilometražu, pređeno vreme da vidite gotovo gde smo mi to.
I ja žurim da se nađe sa njim, jer u stvari ja malo kasnim. Ni, i inače nekad se stižem u minut bilo gde u životu ga treba, ali nekako kad su ti dogovori, ja ono očekujem da će iko ići sa mnom. I počinjem polako, izbore se privikavam da neko, evo vidite kako ovaj lepo čovjek vozi stazom, evo gore desno znak. Znači stazom čovjek ide i sad njega pitaš, on kaže pa išao sa stazom. Znači, malo pokušao se prilagođavam da ne idem više sam na vožnju. I evo nas. Evo ga Ćutale, samo malo. Jesu mislio, ja ću zakasniti. Ovo se oznamo. Ti si mene toliko već izmorio, da ja tebi ne mogu dopišem. Pa kasno si krenuo i onda letim da se nađe s tobom. To ti isti kurac, znači ubio si me, vraćam. Leteću drugome kola. Evo viš sad, ovde se završava, i šta sad? Da, niš. Na put je. Ništa, to ne idemo nazad, pa ne možemo. Da. Pa šta sad da radimo, jebi. Nemam običaj baš toliko da pevam narodnjake u sebi, ali taj dan i tako nekad mi to dođe. Valjda mi to ostalo od onih seljačkih poslova kad sam vozio smrdljive kombije i prljave neke traktore. Pa tako, da pustiš narodnu muziku, pa to ti je sve potaman. Šalu na stranu. Ha, koju stranu, levu ili desnu? Idemo ka Rumenci. Znači, plan i poenta je da se ide prema Rumenci, prođe Rumenka i da se uvati mali trening. Ovde sam se na kratko pozdravio sa Zoranom i kao nešto, ajde dok sam još ugrejan da probam da dođem do neke brzine i sačekat ću Zorana svakako na ulazu Rumenku. Petar je taj koji nam je opet neizostavan drugar, kao onaj drugar koga niko ne voli, pa dođi na žurka, moraš da pričaš sa njim zato što je mama ti rekla da se s njim ne smeš svađati. E recimo to sa vetrom, znači vetar stalno duva, mrziš ga, ali on je dalje tu. Borba je non stop. Imamo utisak da smo išli suprotnim smerom, znači od cele ove vožnje smo krenuli potpuno suprotnim smerom i vraćali se iz Rumenke u Novi Sad, da bi nam vetar stalno duvo u leđa. Znači, kako to biva, on obično duva u facu. Vidite kilometraža koja je od moje kuće je to. Znači, Zoran je prešao nešto manje od ovoga svega. I vreme. Bila ova turistička vožnica, prošle nedelje sam baš onako slabo vozio. Možete pogledati video koji je bio zadnji moje vožnje, znači sa Đoletom, išli smo za Kovilj. Okay. Ajde, sad ćemo po crkve. Evo nas, Rumenci, ili Rumenki. Rumenki je ispravno, pazite, ne Rumen, Rumenki. Znači, 4 minusa dobi. Ušli smo u Rumenku, i pošto nigde ne žurimo i onako malo turistička je vožnja. Staćemo tu da malo odmorimo, napravimo neku pauzicu u Rumenki. Rumenki, nemoj. I da se malo odmorimo, popijemo šta imamo, šejkove, kafe, viski, Red Bullove i ostalo. Kako bi natočili energije i divili se našoj snazi, kako smo ovde uspeli, pa to je nešto prosto neverovatno. Znači, poenta da prođemo Rumenku, uvek ćete vidjeti te gore kilometraže gde se nalazimo kod tih bitnih raskrsnica, da onaj ko nije do sada, da prilike može da vidi koliko mu vremena treba, recimo, i koja je to neka kilometražica. Umeđu vremenu, idemo za futom. E sad, da ne bi se prešli kao što sam ja onaj put, pa ranije skrenuo za futog, što može, i kroz njive, pa pokupio tonu blata i napali me kerovi. Znači, ići ćemo da izađemo iz Rumenke kao prema Bačkom Petrovcu, skrećemo levo, znate već ovi koji znate, to su ti putevi, asfaltni put, i ulazim u futog i bla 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 bla. Uglavnom, kilometraža će biti onako fina. Da ne bi ja sad puno smaro, ajde vi lepo uživajte sad, za sad u ovim kadrovima, pa ćemo se uključiti nakon bloka reklama. Ja gledam kakve su mi taktike zadane, se šta sad idu idemo u piti. Pa može tako. Idemo, širiti gore, on se kreće, zelo sve ti ja.
Ja god te gleda, ja živim tamo. Znači, ovo je, ajde kažemo, NS Bike Viber grupa vožnja. Zorano znam od ranije, dosta ranije, ali se nismo do godinama nekako se dogodilo da se nismo sretali, vidjeli i evo sad kroz ovu grupu, kroz ove moje videe na YouTube-u, evo nas, malo se vozamo. Znači, vozao sam se dosta njih koji su u toj zajednici, sada nas ima već 58, što je skok sa prošlog videa, 44 člana te zajednice. Jako mi je drago zbog toga. Sad, ovo je radni dan kad se mi vozamo, pa ja znam da ljudi nisu slobodni i rade i tako dalje. Znači, ušli smo u Futog, penjemo se na Dolmu, onu čuvenu za Begeč, biciklističku stazu, šetalište. I vraćamo se lagano za Novi Sad, vetar duva u leđa, konačno, tako da smo svi nas dvojica dobili malo elana, ali ne skije, nego vetra. I po neku prepreku, kao ovu. Sve se dobro završilo, niko nije završio na ražnju. Mi smo nastavili svoje kretanje, točkovi su i dalje tamo gde treba da budu, to je dobar znak. Ja sam tu predložio sad za ovu subotu koja dolazi, znači u ovoj tekućoj nedelji. Nemojte da se, da mislite da pitaju svaka subota kad vi ovo gledate, možda gledate za 10 godina, ko zna ćemo živi biti. Znači, pitanje je ova subota koja nailazi sada, ko želi može da nas pridruži, do koga stigne ovaj video, vi to šerujte, delite na TikTokove, na Instagrame, na Facebooke, Twittere i sve ostala glasila, i nemojte kažete Rumenci, nego Rumenki, tako da ne bude neke greške. Do ovog momenta mi smo se zajedno sa mnom i sa Zoranom provozali i stigli smo do, prošli smo celu Dolmu, znači Futog, Veternik, i polako dolazimo u reon Kamenjara. Tu ćemo da presečemo i da se vratimo na praktično glavni put, onaj koji, Futoški put, ajde da skratim, za onaj koji su iz Novog Sada, za vas koji niste, pa šta vas briga koji put, realno, kad bi ja razmišljao nekom putu u Kragovicu. Dakle, uvek vi imate te kilometraže, možete da uporedite. Vraćamo se nazad i gde idemo, šta je poenta, šta je cilj. Znači, kako možete tako samo sesti u auto i otići negde na kafu, što sam ja celog života radio, jel? Ovo je mnogo bolje. Prozaš, crkneš, umreš, prođeš 50 km i odeš na kafu, pa to je savršeno. Dakle, cilj i nagrada i pehar u obliku kartonske čaše u kojoj je kafa je nagrada. Mi se krećemo ka toj nagradi, prelazimo Futoškom putu i stvarno ima interesantnih situacija. Vidite, ovo je recimo auto sa desne strane, je tu stao, i auto koji će meni sad najde sa desne strane meni vidi uopšte. Evite, ovo je mali mini Morris. Inače, on je malo jače zakočio, to se nije čulo u snimku, a i ova staza preko koje sad idemo, inače biciklističko-pešačka, tu se nalazi pesak. Zašto? Pitaćemo ove iz građevinske firme, ili će neko drugi da ih pita. A verovatno toga nema ništa. Vidite kako mi brzo vozimo, mi smo već u Novom Sadu, da ja nisam iseko video, gledali mi ovo 4 sata. Znači, već smo u Novom Sadu, jako puno je bilo tih saobraćajnih ovde ispadica, ne znam zašto taj dan, valjda tako to
Izgleda, evo, kao što vidite, i ovaj čovjek mogu je stane kako god je želeo i sve to, ali on je, ovo je prikolica, znači, neko ako se zakuca, onaj poredak točkova napred-nazad može lako da se promeni. Dosta je bilo eksesa i šta ja znam, ja znate već da ne pominjem, ne volim ja nešto posebno sa svađam i to, ali volim ovako da malo napomenem, ej, čoveče, ne može to baš tako. Jedan put ću dobit šamarčinima sve da zvoni, ako budem mogao da vratim, ako ne budem dobit ću drugu, koga šiša. Vidjet ćete sad u produžetku šta je to sve bilo. Kao što sam rekao, lagano, mi prilazimo u Novom Sadu, ovo je gradsko saobraćajno preduzeće s leve strane, novo naselje, bla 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 bla. I dolazimo u onaj deo testiranja amortizera bicikla, ljudske izdržljivosti, nadmoći i svih divljačkih naših strasti iz prošlosti kojih se nismo okanuli. Zato što ovaj put treba jednostavno doživeti. Imate dobar bajs, platili ste 10.000 evra, molim lepo, Futoška ulica, izvolite, pun gas, kako god znate umete, da vidite koliko ste vi u stvari izdržili, pošto staza toliko loša. Da vidimo mi kako to sve izgleda. Evo još jedne prilike, čovjek je kombijen, ok, ali evo, on još čak ide napred, znači, nevjerojatno. Ovdje ništa nije parking, čisto da znate vi što niste znao sada, znači ovdje ne postoji parking. Svi ovi što su parkirani, tu parkinga nema. Isto kao i ovi, nigde nemate znak za parking i to ništa nije parking zona. Tu malo više betona, sticam okolnosti zbog autobuske stanice, ali nije parking. A gledajte njega, ovo je s BMW-om. Druže! Stao si na stazu, jevi. Znači, ja sam ga iz daljine video kako je on došao i lepo sam parkirao, čovek je izašao, prošetao do mesta gde treba, ja sam morao skrenuti pažnju, jer baš je očigledno onako stao i blokirao sve. A znamo da ne, da ovde nije trka, nego prolaze i majke sa decom. Vidite, i ovaj isto prolazi se, tu nema nikakvih problema. Znači, ja sam morao reći, druže, ne može tako, tako i tako stvar. On je rekao 3 minuta, to je čarobna reč, otvara sva živa vrata, leči sve bolesti. Tako da sam ja naspram tog njegovog odgovora postao potpuno paralizovan. Znači 3 minuta čovjek je rekao, dobro, kažete 3 minuta. I to je to. Rešili smo sve probleme. 41 km, 2 sata 53 minuta sa nekim malim pauzicama. Mi nastavljamo dalje. Fabula, radnje, rasplet događaja se dešava baš ovde kod higijenskog, kada ćemo malo da požurimo, da nam se kafa ne bi ohladila, ali u toj svojoj žurbi ja sam potpuno zaboravio da Furija i Vatra zvana Zoran, s kojim se krenuo u vožnju, je čuvao poslednji atom svoje snage i potpuno me obišao i demoralisao. Ja sam nekako uspeo da smognem energije, da ga pratim, koliko to bilo u moje moći. Teško je to bilo, ali dobro je kad imate nekog ko može da vas malo pogura i da raširi mesto i napravi za saobraćaj. Šalimo se malo, naravno. Svaka čast Zoranu. Zoran je taj dan obišao i napravio novi rekord, njegov lični, što se tiče trajanja vožnje u kilometrima, pa i vremenu. I ja sam zadovoljan što je taj rekord pao baš sa mnom. Tako da podržavam svakako. Eto, možete se priključiti, vidite, Zoran nije dugo, nikad ili jako dugo nije vozio bicikli, onda se pomalo. Evo, čovjek prelazi 40-50 km, čekamo se lagano, naravno, jedan drugog, nije to ništa strašno.
evo nam nove prilike, neverovatne. Znači, čovjek je zaklonio i semafor, i pešačku, i bicikli, sve je zaklonio. Mora se reaguje. Samo pola metra, e. Inače, ja sam se tako proderao da su me svi ljudi koji su stali tu na ćošku pogledali, kao da sam ne znam šta rekao. Znači, okej, razumijem ja njegov posao i sve, ali brate, moraš malo se pomariš, ne vidi se ništa, nikad ne može da prođe. Tu ima ovi što guraju kolica roditelji. Ne može tako. A onda imamo sad odmah nakon toga situaciju number 4 ili koja već. Pogledajte ovog sad. Šta, odakle on izlazi? Šta, iz kladionice? On je ušao autom u pekaru, jeo je u autu u pekari burek i sad izlazi iz pekara i ide čovjek. Znači, ne mogu da shvatim uopšte. A onda imamo situaciju number 7, 8, 9, uopšte nije bitno koja će sada se desiti. Znači, to se stane, to se ne gleda uopšte. Znači, ljudi, nemate problema, stanite par metara iza kad ima slobodno visok ključito saobraćaj. Ne morate u dupe da se nabijete odmah u traku nekom jer ćete sve nas blokirati. Džaba ja to pričam. Ništa, mi smo i dalje srećni i zadovoljni. Endorfin i šta već, kako to već ko naziva, se značajno povećava u ovom momentu. Jer se bližimo kafi. Prvo sledeća vožnja bi trebala bude u subotu. Nemojte da vas zavara sad kad gledate kroz prozor i kažete jole ladno. Subota će biti ponovo 18 stepeni. Subota koji to postavlja? Znači, 5, 6, 7, 8. Znači, ovo je bio ponedeljak, pa ta subota sad prvo put za dva dana, tri dana. Evo nas Dunavskom ili Dunavskom parku. Ja više ne znam šta je ispravno. Ovde se svi jezici govore osim srpskog. Ja ću reći Dunavski. Tako od uvek govori. Tu ima ona mala kafanica, nešto, ne znam ja šta je, fino, slatko, i tu može se uzme kafa za poneti, što smo mi svakako uradili. I tu je bila jedna devojka koju ću ja oženiti, imat ćemo šestoro dece i umavit ćemo dinastiju, a neću da vam kažem ko je od onih ovde, haha. Da, mi smo već popili kafu, nevjerovatno, a? Nije, kafa je stvarno bila lepa i slatka. Ja bih slatko, ako vam to nije jasno, ako mi zovete na kafu. Idemo dalje, u stvari bližimo se kraju vožnje, 44 km smo već prešli, dok stignem kući bit će nekih 55, 6, 7, sad se ja već zaboravio, nije to tako ni bitno, znači ovo je bila jedna opuštena vožnica, niste ništa posebno mogli ovdje da vidite, osim da mi se smete o tome što ja govorim i da vidite koliko toliko neke kadrove koje ste sami mogli da preživite svih ostalih godina pre ovoga. Kažem, link za Viber grupu, za jedinicu, slobodno je, možda pristupi bilo ko, limit je milijardu ljudi, tako da požurite, mesta su ograničena. I prva sledeća vožnja u subotu, imamo glasanja, gde bi želeli, šta bi želeli, ko bi voleo, naravno sve ćemo to snimimo, dokumentujemo, postoje ćemo poznati i tada ćemo da pustimo sledeću pesmu. A imamo i ove situacije. Dobro, žena je lepo rekla, izvinite, sve je okej, slažem se. Tako da, drugari moji iz cijeloga sveta koji opratite vas, milion subscribera i 100.000 pregleda u prvi minut puštanja ovog videa, Zoran i ja opet pravim te gramatičke greške, strašno.
Gde ćemo, a? Samo polako. Zoran i ja ćemo vas polako pozdraviti i mahati iz ovog sunčanog dana, iako je sutra padao sneg, neverovatno. Ja ovo pravim, snijem sutradan, znači hladno pada sneg, ovde se znojimo kao nenormalno. Idemo u Limanski park, vidite koliko nam je sve to trebalo za to. Limanski park, da napravimo još jednu malu pauzu, da popuši... Ne. Nisam rekao popuši, da pojedemo šargarepu i rotkvicu. Ne pušimo niko, bože, kako puši? Ne, niko ne puši. Pozdravit ćemo vas i mahati i zdravo čao do sledećeg videa. Budite mi dobri, lepi, osunčani, sa ispravnim biciklovima. Ćao.